Dobar dan, dobro nam došli i danas smo zajedno na Novoj, ali bukvalno zajedno, pa dobro mi došao, Danilo. Bolje te našlo, ne, bolje se našli, draga Majo, i od ove nedelje sredom i četvrtkom smo zajedno među nama. Htela ti to ili ne? Htela. Moji gosti u prvom delu emisije danas će biti Marko Milanović, profesor međunarodnog prava, Aleksandar Radić, vojni analitičar i Aleksandar Đokić, politikolog. E, a zajedno ćemo razgovarati sa jednom od naših, pa najuspešnijih glumica, Tamarom Dragičević, a uživo u studiju pridružit će nam se i frontman benda koji je osvojio Evropu, Joker Out, Bojan Cvjetićan. Ovo su nam najvažnije teme ove srede. N1 pita MUP ko je odlučio da policija ne reaguje na upad u dvorište redakcije. Suština je u nereagovanju države u ovakvim situacijama. To je njihova zakonska obaveza da moraju da reaguju na pozive u ovom slučaju novinara, a isto tako na bilo kog drugog građanina kad neko uđe na privatan posed. Novi protest opozicije biće u subotu. Mi pitamo gde je policija na protestima? Nama je najvažnije danas bilo da mi njima prenesemo da je odgovornost na njima i da oni u skladu sa svojim ovlašćenjima i nadležnostima moraju da budu svesni odgovornosti ukoliko se desi nešto što niko ne želi. Da li su Kosovo, desničari i Ribnikar recept za obesmišljavanje protesta Srbija protiv nasilja? Ljudi koji vladaju Srbijom postavljaju pitanje kako da namaknemo još vremena za svoje, da tako kažem, sad uslovno već kažem direktno, mahinacije. Napad dronovima na Moskvu i na Kijev. Koji je dobro prošao, a koji ne baš? U temi dana Aleksandar Radić i Aleksandar Đokić. Poplave u zapadnoj i jugozapadnoj Srbiji, u Šapcu evakuisane 24 osobe. Došlo je do zagušenja i onda je poplavljen i ovaj deo iznad pruge u jedno 2-3 hektara, a ispod pruge je poplavljeno igralište i poplavljeno oko 20 hektara oranica, žitarica, koje više nisu ni za što. Od danas zajedno među nama sa Danilom Mašojevićem u studio nam dolaze glumica Tamara Dragičević i muzičar Bojan Cvjetićanin. MUP Srbije odbio je sinoć da pošalje policajce pred zgradu televizije N1 ispred koje je protestovala anonimna grupa ljudi pod nazivom Narodni štab. I dok iz policije svoju odluku pravdaju time da nije bilo ugrožavanja reda i mira, iz Nezavisnog udruženja novinara Srbije osuđuju hajku na N1 koja je, kako se navodi, u režiji vlasti pojačana poslednjih nedelja da bi u stvari samo kulminirala sinoćnim upadom. Ljudi koji su se juče okupili u dvorištu N1 televizije zadržali su se gotovo 4 sata, a razlog njihovog nezadovoljstva je, kako su istakli, način izveštavanja tog medija. Okupljeni su sa sobom poneli transparente na kojima piše Narodni štab, a na samom ulazu u zgradu instalirali su i ozvučenje. Sa zvučnicima nenormalne snage, dakle, ne znam, 100 vati, ne mogu ni da procenim, gde su ili oni govorili ili su puštili neke njihove ranije govore, to je bilo nesnošljivo, dakle, jedna nesnošljiva buka. Činjenica da su se okupljeni nalazili na privatnom posedu, prema svemu sudeći, policiji nije bilo dovoljno za intervenciju, jer i nakon nekoliko prijava nisu reagovali. Umesto toga, kaže Božić, uveravali su ih da su bezbedni i da ne može ništa loše da se desi. Ja sam kontaktirao službu 192, zvao sam Novu Beogradsku policiju, pričao sam sa kontakt tačkom za bezbednosti novinara u Beogradu i oni su svi konstatovali da je sve pod kontrolom zato što je policija u civilu tu. Nisu ih legitimisali, očigledno da nisu imali naređenje, nisu ih ni zamolili da izađu, jednostavno su pratili situaciju. Ali zar nije uloga policije da prevenira stvari? Zar nije uloga policije da ako ih mi upozorimo da ne smeju da se nalaze na privatnom posedu, da oni moraju to da spreče? Na nereagovanje policije reagovao je doskorašnji predsednik Odbora za kulturu i informisanje Siniša Kovačević. Pa zašto? Pa zato što je policija u svemu tome, što je involvirana, što im je naređeno iz one glave koja odlučuje o svemu u ovoj zemlji, nemojte ići tamo. Zar vi mislite da je ta grupa ljudi
mogla doći ovde, a da to neko ko treba da zna, ne zna. Pa ako ta naša BIA ne zna da će 50 ljudi doći na privatni posed da ovde ometa emitovanje jednog televizijskog programa, onda ta naša BIA ne radi kako treba. A reagovao je i NUNS. Predstavnici tog udruženja zahtevaju od policije i tužilaštva da podignu nivo zaštite novinara i da prepoznaju potencijalno opasne situacije poput ove ispred N1. Policija mora da nađe način da jednostavno dozvoli i dopusti novinarima da rade svoj posao. I osnovna ideja samog skupa jeste da prosto i ozvučenjem i mikrofonima vi učinite te novinare i da ih na neki način zastrašite. Nije nepoznato da pritisak na novinare dopire i iz skupštinske klupe, a da poslanici vladajuće većine svoje poslaničko vreme najviše troše na optužbe ili targetiranje nezavisnih medija. TV N1 i Nova S. Dakle, ove dve televizije su komandno-operativni prenosi, direktni njihovi su pokazali da su oni komandno-operativni centar protesta, što je legitimno. Oficiri na terenu su urednici, novinari ove dve televizije, sve je umreženo povezano, sve se stiče u masteru televizije, stranke opozicije koje ovde sede su puki izvršioci, a nažalost građani su svedeni na puke statiste. Ovo zapravo jeste targetiranje, jer kad vi čujete da ste neko ko ugrožava bezbednost, da ste neprijatelj Srbije, da ste neprijatelj države, da je neko ko negativno misli o Srbiji, da i na kraju kao jedan konačan rezultat imate pretnju ili, ajde ne kažem, neki ozbiljan napad. Sa druge strane, imate i druge povezane događaje, kao što je recimo juče ispred televizije N1. MUP Srbije je na pitanje novinara N1 zbog čega policija juče nije reagovala po prijavi da je na njihovom privatnom posedu organizovan skup, odgovorio da nije bilo ometanja javnog reda i mira, te da samim tim nije bilo ni razloga za njihovo reagovanje. O celom slučaju oglasilo se i više tužilaštvo koje je saopštilo da je po nalogu kontakt tačke za javni red i mir policija dostavila izveštaj o događaju koji je prosleđen nadležnom trećem osnovnom tužilaštvu u Beogradu na dalje postupanje. Anita Ikanović, Televizija Nova. Ovonedeljni protest Srbija protiv nasilja pomeren je za subotu u 18 časova. Umeđu vremenu opoziciona delegacija je zatražila na sastanku sa načelnikom Beogradske policije garancije da će prisustvo policije na skupu biti vidljivije u odnosu na prethodne proteste kako bi bila izbjegnuta mogućnost izazivanja incidenata. 3. juna biće tačno mesec dana od tragedija koje su nas zadesile. Zato će protest Srbija protiv nasilja umesto u petak biti u subotu u 18 sati ispred Skupštine Srbije, kažu organizatori. A pošto je predsjednik države poručio građanima koji protestuju da želi da razgovara s njima, ovog puta drugačija ruta. Mi ćemo svi u subotu otići ispred predsjedništva i napravit ćemo prsten oko zgrade predsjedništva i svi građani koji budu došli na protest će imati priliku da mu ostave određenu poruku. Dok su građani tokom prethodnih protesta upućivali različite poruke, policije nije bilo da ih čuje. Ali smo zato žute prsluke i plave uniforme prošlog petka mogli da vidimo gotovo na svakom koraku. U subotu drugačija slika i manji incident ispred RTS-a. Zato organizatori danas kod šefa Beogradske policije Veselina Milića. Mi smo bili kao tehnički organizatori ovog protesta u nameri da predupredimo eventualne incidente i da zamolimo policiju da ipak radi maksimum svoj posao. Mi imamo maksimalno angažovanu redarsku službu, veliki broj redara je tu angažovan i mi pre svega sami vodimo računa o bezbednosti građana i vas novinara. Ali prošli put se prijavljala ta skupina ljudi koja je banula u dvorište televizije N1. Želimo da predupredimo i takve događaje. Ta grupa pokušala je nasilno da uđe u RTS i Skupštinu, dodaju organizatori i apeluju da je zbog toga neophodno prisustvo uniformisane policije. A pošto ih na prethodnim protestima nije bilo, bar ne u uniformi, red su obezbeđivale redarske službe. Što se tiče same policije na protestu, meni je zaista fascinantno da njih nije bilo. Evo, 4 protesta koje su bila, svaki je naredni bio sve veći i tu nije bilo policije, meni je to bilo neshvatljivo. Neshvatljivo mi je bilo da ja moram da regulišem saobraćaj. Mislim, prosto to je i opasno, na kraju krajeva ja nisam ja saobraćajni policajac i to je nešto što meni neshvatljivo zaista. I nije jedino što se ne može shvatiti. Takođe mi je neshvatljivo da njih nema na ovom protestu, a da ih ima na kontramitingu.
to je takođe sumanuta jedna stvar, jer na kontramitingu niko te ljude nije ni nameravao da napadne. Činjenica je da se policija politički instrumentalizuje i da je prisutna kad treba i nije prisutna kad ne treba. Tako da policija mora da radi svoj posao i definitivno da bude prisutna kada postoji visoki rizik. Zašto ovo kažem? Problem prisustva policije nije toliko bio akutan dok se nisu pojavile ove, sada da kažem, možda desničarske neke ili malo nacionalnije, da kažem, orijentisane grupacije koje praktično žele nekako da uplove u taj protest Srbije protiv nasilja, gde postoji realna opasnost da dođe do nekakve eskalacije. A na reči predstavnika policije da ih je na protestima bilo u civilu, iz policijskog sindikata ističu da je to pogrešno, jer ukoliko neko želi da izazove incidente i vidi uniformisanu policiju, manja je verovatnoća da će to i uraditi. Marija Čanković, Televizija Nova. A u Srbiji ovih dana vri od društveno-političkih dešavanja. Pojedini analitičari smatraju da je režim taj koji ovim događajima doliva ulje na vatru sa jednim ciljem, samo da uguši proteste protiv nasilja. Nemiri na Kosovu, protesti desničara u Beogradu, podele među roditeljima đaka iz Ribnikara. Mnogo udarnih vesti poslednjih dana i pitanje krije li se iza njih udar na proteste Srbija protiv nasilja. Ljudi koji vladaju Srbijom postavljaju pitanje kako da namaknemo još vremena za svoje, da tako kažem, ja sad uslovno već kažem direktno, mahinacije koje već godina provodimo, ili da tako kažem jednu vrstu operacije na mozgovima građana Srbije. E kako to sad uraditi nego koristiti sve, da tako kažem, slučajne ili namerno izazvane incidente? Šta kažu formalni organizatori protesta? Videli u svim ovim dešavanjima pokušaj režima da nezadovoljne građane skloni sa ulica. Svakako ja nisam pristalica teorije zavere, ali ovde ne mogu da ne citiram Henrya Kissingera koji je rekao to što sam ja paranoidan ne znači da mi ne rade o glavi. Ja mislim da jedan deo ovih dešavanja, ne sva dešavanja, ali jedan deo ovih dešavanja jeste neka vrsta provokacije koja je inscenirana i koja treba da služi u najmanju ruku da se odvuče pažnja sa protesta protiv nasilja, da se oni relativizuju. Taj nesrećni događaj na Kosovu, on je u suštini koristio Kurtiju. I koristio Kurtiju da se zakloni od toga da treba da se normalizuje stvari, da treba da se uradi sve ono što je preuzeto od obaveza koje je preuzela i kosovska i srpska strana, ali takođe koristilo i Vučiću da se zakloni. Takođe, ta priča koju smo mogli danas da čujemo, koju, kako bih rekao, bez ikakvog razloga, ali sa očiglednom namerom, govori vlast i predstavnici vlasti, to je izbori i to je još jedan zaklon. Politikolog Duško Radosavljević veruje da je upravo Vučić odgovoran za sve što se na Kosovu događa od petka. Cijela priča oko Kosova je jako sumnjiva, a posebno ako se onda javljaju dežurni branioci, Ibra, dežurni branioci, Srpstva, dežurni, ovi što kaže, dobrovoljni davaoci tuđe krvi, da u Beogradu na autokomandi brane Kosovo. E to jako liči na režiju, dao Bog da nije, ali jako liči na režiju i za tu celokupnu situaciju sada oko Kosova samo postoji jedan krivac. O protestima se oglasila i predsednica Zavetnika Milica Đurđević-Stamenkovski, navodeći između ostalog da su, kako je rekla, trbuhozborci Dragana Đilasa i dela briselske opozicije udarili na državotvornu opoziciju, te da je krajnje podli spin da stranke njihovog bloka planiraju da iznutra razbiju proteste Srbija protiv nasilja. Marko Novičić, Televizija Nova. E dobro, dovele su nas ove priče do našeg prvog današnjeg gosta. To je Marko Milanović, on je profesor međunarodnog prava na Univerzitetu u Redingu. Dobar vam dan i hvala što nam se uključujete u emisiju. I sad, volela bih, profesore, da krenemo od nečega što zaista ne pamtimo. Dakle, od pritiska kome su sinoć bile izložene moje kolege sa televizije N1. Kako gledate na sve to, kako gledate na tu činjenicu da su u dvorištu televizije satima bili neki ljudi, oni sebe nazivaju narodni štab, da je policija bila pozvana, da nisu reagovali ni na koji način. Šta mislite da je cilj?
Pa znate kako, tu su moguće dve zapravo hipoteze. Jedna da je to spontano okupljena grupa nekih relativno čudnih ljudi koji su opsednuti raznim teorijama zavere, koji krive N1 i Novu za sve od COVID-a do Kosova i da su oni otišli ispred N1 da iskreno učestvuju u nekom mirnom protestu, možda ne znajući da je to privatan posed, a da policija prosto nije bila sigurna šta da radi. To je jedna hipoteza. Druga, možda verovatnija hipoteza, je da je to prosto grupa ljudi koja je organizovana od strane struktura bezbednosti u našoj zemlji ili od strane vladajuće stranke sa namerom daljeg zastrašivanja novinara, sa namerom relativizovanja ideje protesta, sa stvaranjem jedne lažne ekvivalencije, eto, ako mogu ovi da protestuju ispred RTS-a, zašto ova druga grupa ljudi ne bi mogla da protestuje ispred N1? Dakle, i u toj hipotezi, naravno, policija nije radila zato što je rečeno da ne radi. Sad, ako mene pitate koja od ta dve hipoteze verovatnije, verovatnije je ova druga, da li ja to mogu da dokažem pred sudom? Ne mogu da dokažem pred sudom. Ali, nažalost, mislim da je obrazac dešavanja u Srbiji takav da je ovo prosto još jedan potez u brojnim, u celoj jednoj lepezi poteza koju Vučićev režim povlači da bi jednostavno sebe održao na vlasti. Da. I zastrašivanje novinara, zastrašivanje evo, ljudi koji rade u jednoj medijskoj kući će onda biti potez u tom smeru, po vama. Tako je. Pritom, mislim, znate kako, novinari su dovoljno zastrašeni u našoj zemlji, tako da postoje eto, dve neke stanice koje su u vlasništvu jedne kompanije bez koje inače niko ne bi imao gde da radi. Dakle, novinari su dovoljno zastrašeni. Nisu zastrašeni u Srbiji fizičkom bezbednošću, barem ne za sada. Ovo je možda neki pomak ka tom pravcu. Oni su pre svega zastrašeni time da eto, ako nešto budu radili kako treba da rade, da će da izgube svoj posao ili da ga nikad neće dobiti. Da, sad vi pominjete zastrašivanje i pominjete da im nije ugrožena fizička bezbednost. Ne znam koliko ste videli i nije to ni trebala da bude tema ovog razgovora, ali moj kolega Ivan Ivanović, novinar ove kuće, je bio pozvan na svedočenje u slučaju kada je njemu i njegovoj porodici najokrutnije pretio osuđeni silovatelj Simo Spasić. I videla sam danas na Twitteru, on je opisao detaljnu situaciju u kojoj je bio smešten u istu sobu zajedno sa njim, bez pripadnika obezbeđenja. Dakle, neko je smatrao da je normalno staviti jednog novinara u sobu sa osuđenim silovateljem. To je prosto, da naglasimo, dakle, to je ambijent u kome se stvari dešavaju danas. Tako je, pritom osuđeni silovatelj i veliki borac za Kosovo i srpsku stvar. Znate kako, mislim, ja se slažem da postoji izvesna doza zastrašivanja novinara, čak i u nekom fizičkom smislu u Vučićevom režimu, ali je to daleko, daleko ispod intenziteta zastrašivanja i terora koji neki drugi autoritarni režimi sprovode. Poput, na primjer, Erdogana Turske. Ako hoćete neki primjer koji je nama relativno u blizini, ili Putinove Rusije, gde ne zna se koliko novinara u zatvoru i gde su zatvorene sve stanice koje bi i ole nezavisno izveštavale. Dakle, na spektru autoritarnih režima Vučićev je i dalje relativno mekan. Da. I sad je veliko pitanje pred njim, velika dilema koja je pred njim, kada je suočen sa ovom vrstom narodnog bunta, da li na to treba da reaguje zaoštravanjem svoje vlasti, dakle, uvođenjem većeg nivoa prinude, ili tako što će pokušati da zadovolji neke od tih zahteva i da tako donekle tu opravdanu tenziju u narodu umiri. I to je ono što ćemo mi sad da vidimo. Da, i to jeste možda pitanje za milion dolara, ali kako vama to deluje za sada? Dakle, mi smo viđali razne scenarije. Viđali smo i zaoštravanja, a viđali smo u ređim situacijama i popuštanja ove vlasti. Kako mislite da će se rasplesti ova situacija? Ja to ne mogu da znam i ja zaista odbijam da pokušavam da o tome mislim, jer inače ne bi od stresa mogao da živim. Dakle, to ne možemo mi da znamo šta je u njegove glavi. A ovde se zaista radi isključivo o Vučiću. Vučić je zapravo stožer celog tog režima. Od njega, kod njega naravno postoje hiljade ljudi koji služe tom režimu i koji su njegovi sastavni elementi, ali bez tog jednog čoveka taj režim ne postoji. I taj čovek se zapravo o svemu pita. On je do sada bio relativno mudar sa nekog čisto makijavelističkog stanovišta. Dakle, on je shvatio da ne mora
da velikom silom gazi da bi ostvario ono što želi, a to je puna vlast. Dakle, ponavljam, on vlada ovom zemljom poprilično temeljno, eto, već koliko godina, 12 godina, a da nije morao da zatvara brojne političke zarobljenike ili da zatvara novinare ili da ih truje ili ne znam šta da im radi. Tako da je sad problem u njegove glavi je to što on nije jedna sasvim racionalna osoba i posebno kad se nalazi sad u jednom klinču 10 različitih kriza koje su se istovremeno desile, zaista je pitanje šta će on da uradi. A ja ne mogu sebi da dozvolim da njega prosto psihoanalizira. Mislim, ispod mi je nivoa. Da, pričali smo na samom početku o N1, o ovoj neverovatnoj situaciji koja se desila sinoć i koja je, da ponovim, trajala satima. I sada šta mi treba da zaključimo ako uopšte više nema ni pokušaja da se pokriju ti dvostruki standardi? Dakle, za ugroženost novinara N1 policije nema, za opozicione skupove policije nema. Čak ni saobraćajna u potpunoj meri ne radi svoj posao za uredno prijavljene skupove. A videli smo sve one slike kada je bio miting Srpske napredne stranke sada u petak i gde je policija sve obezbeđivala tako da je sve moralo da prođe u najboljem mogućem redu. Što bi naravno trebalo da radi po svojoj dužnosti i na ovim drugim mestima. Znate kako, mislim, ceo smisao njegovog režima je da postoje razne neke institucije koje on može da predstavlja i unutrašnjoj javnosti, ali pre svega spoljašnjim partnerima i da kaže, eto, pa ja nisam neki diktator, ja nisam autoritarni vladalac, tu postoje nezavisne institucije, postoje sudovi, tužilaštva, REM, policije i tako dalje. I ja to ne kontrolišem. Ja da kontrolišem, ja bi to mnogo grublje radio. To je zapravo cela njegova poruka svo ovo vreme. Ta mogućnost njegova da održava dve kontradiktorne misli u isto vreme je sada donekle smanjena. I mislim, potpuno je jasno bilo kom nezavisnom posmatraču da su ti dupli standardi na snazi. S druge strane, mislim, mi ne možemo nešto drugo od njega očekivati. Mi ne možemo od tog čoveka da se ponaša u skladu sa demokratskim vrednostima kada on te vrednosti ne veruje. Tako da, znate kako, ja zaista ponavljam, ja ne znam šta će sada da se desi u protestima protiv Vučićevog režima i njegove reakcije na te proteste, ali očekivati od institucije u državi Srbiji da rade ono što treba da rade nije razumno očekivanje. Te institucije su razorene. Da, i sada dođemo do toga kako će izgledati i da li će uopšte doći do ispunjavanja zahteva ljudi sa protesta Srbija protiv nasilja. Ako vi kažete ovde nije realno očekivati da institucije rade svoj posao, a to se traži. Jeli, traži se da REM samo radi svoj posao i postupa po zakonu, radi se da javni servis ili Radio Televizija Srbije samo radi svoj posao i postupa po zakonu. Šta vi mislite, kako će se krenuti i da li će se uopšte krenuti u ispunjavanje ovih zahteva sa protesta? Dakle, neki od tih zahteva su prosto nemogući za ispunjavanje. Dakle, ja ne mogu da vidim bilo koji scenarij u kojem bi Vučić sad zabranio Pink. Dakle, to je zahtev koji ljudi koji organizuju proteste, mislim, možda smatraju mudrim u ovim okolnostima, ali to možemo iz jednog čisto realnog stanovišta shvatiti da je to ispunjenje tog zahteva nemoguće. Drugi zahtev, što vi kažete da REM treba da radi svoj posao, i taj zahtev je nemoguć jer taj REM čine izvesni ljudi, a ti ljudi su sluge Vučićevog režima. Dakle, REM ne može u svom sadašnjem sastavu sa ljudima koji tu sede da svoj posao radi. Niti to može da radi RTS sa uredništvom kako je, tako je. Dakle, ono što jeste moguće, ja ponavljam, ne znam da li je Vučić u bilo kojoj varijanti spreman da na to pristane, to je da se donese, na primjer, neki poseban zakon kojim bi se sadašnji REM ukinuo ili bi se sadašnji sastav REM-a zakonom promenio, tako na takav način da u REM-u budu neki relativno nezavisni ljudi. To je zahtev na kome može da se insistira, ali ponavljam, bez personalne promene na čelu REM-a, cela stvar je nemoguća za ispunjenje. I za kraj, volela bih da prokomentarišemo sve ono što se desilo na Kosovu.
prekjuče, kasno popodne, preksinoć i evo juče. Pustit ćemo jednu priču, onda ćemo da nastavimo naš razgovor. Dakle, ispred opštinskih zgrada u tri opštine na severu Kosova i danas su se okupili građani. Oni mirno protestuju. Nekadašnji gradonačelnik Zvečana, Dragiša Milović, ponovio je zahteve da se iz četiri opštine povuku specijalci, da policija i novi gradonačelnici napuste opštinske zgrade i da se prestane sa, kako je on rekao, okupacijom severa. Jedan od zahteva je poznat da naši kidnapovani, uhapšeni Radoš Petrović i Dušan Obrenović da se puste. Imamo informaciju da su iz južnog dela, iz stanice policije, upućeni u Prištinu gde će se u 12 sati izvesti pred sud. Svi mi znamo da su oni nevini, da ništa nisu učinili, da smo svi bili zajedno sa njima. Radoš je bio okrenut leđima zajedno sa mnom. I zato i ovom prilikom poruka je da se naši ljudi, svi koji su nevino u kazamatima Prištine, puste što pre, a mi smo ovde uz njih i ostaćemo do ispunjenja naših zahteva. Marko Milanović i dalje naš gost, profesor međunarodnog prava na Univerzitetu u Redingu. Kod nas krize se ređaju jedna za drugom. Kosovska kriza je svakako nešto što najduže traje i što nas najviše opterećuje. Verujem da ste pažljivo pratili sve ovo što se desilo i sada, u prethodna 2-3 dana, ali u suštini ovo je samo poslednji korak u svemu onome što je usledilo od napuštanja kosovskih institucija od strane Srba. Kako vidite mogući rasplet? Kako vidite uopšte neko rešenje ako vidimo da Kurti ne reaguje uopšte na apele koje mu stižu iz Sjedinjenih Američkih Država? To do sada zaista ne pamtimo da je bio slučaj. I kako posle svega ovoga se sve vraća za pregovarački sto? To mi je vrlo teško da zamislim da Kurti i Vučić ponovo sednu da pregovaraju kao da se ništa nije desilo. I kao da ceo taj postupak koji je trebalo postepeno da gradi poverenje i normalizaciju između Srbije i Kosova, tako da postane moguće doći do nekih političkih težih odluka, meni je potpuno nejasno kako taj postupak može da se nastavi sa ova dva lidera. Sada je zapravo da vidimo na zapadu koliko su oni zaista spremni da izvrše pritiska i na Vučića i na Kurtija. Dakle, ovo što su za sada verbalno rekli Kurtiju, vi ste potpuno u pravu, nikada ni jedan kosovski lider to nije čuo. Mislim, kosovski lideri su se do sada vrlo dobro čuvali da zapravo slušaju šta im se kaže od strane njihovih pokrovitelja na zapadu. Sada, sankcija koju su im rekli, eto, vi nećete učestvovati u nekoj vojnoj vežbi, sama po sebi ne znači mnogo. Ali to je samo prvi korak u merama koje oni mogu da preduzmu protiv Kosova, to jest protiv sadašnje vlade na Kosovu. Koliko će oni biti spremni to da urade, ja ne znam. Ono što ja samo mogu da znam, to je da neredi u kojima srpski protestanti tuku KFOR idu na ruku Kurtiju, a ne idu na ruku Vučiću. Za sada, koliko ja mogu da vidim, i Evropa i Amerika krive i jednu i drugu stranu, opravdano, za incidente koji se sada događaju, ali ta dinamika vrlo brzo može da se promeni. I to je zapravo, ja mislim, osnovna poruka. Ako postoji neki interes Srba na Kosovu, to je da mirno, bez ikakvog nasilja, pokušavaju da zaštite svoje pravo. Mnogo vam hvala što ste nam se uključili danas u emisiju i evo što ste nam pomogli da napravimo presek ove situacije koja je poprilično komplikovana i da ne deluje nam da je dobra na bilo kome frontu da pogledamo. Hvala najlepše, profesore. Hvala vam. Hvala mnogo. Marko Milanović, profesor međunarodnog prava na Univerzitetu u Redingu, je bio naš gost. Idemo mi sada na reklame, a onda slede ove priče. Da li se sprema smena inspektora koji je otkrio Jovanjicu? Idemo i u delove Srbije koji su ugroženi poplavama. A u našoj temi govorimo o ratu u Ukrajini i pitamo, sećamo li ga se?
Među nama smo ponovo zbog jakog nevremena koje je pogodilo sinoć zapadnu Srbiju, a najdramatičnije je bilo u Šapcu i Loznici. Mi ćemo sada videti i te slike. U Loznici i okolnim selima poplavljeno je više kuća. Tokom jutra kritično je bilo u okolini Šapca, gde je Cerski obodni kanal pretio da ugrozi i elektrodistribuciju. Zbog izlivanja rečice Dumače u mestu Gornja Vranjska kod Šapca evakuisane su 24 osobe, od kojih su 9 deca, a 2 osobe su evakuisane u Šabačkoj Kamenici. Povređenih nije bilo, saopšteno iz MUP-a. Cerski obodni kanal poplavio je poljoprivredno zemljište i nekoliko domaćinstava, a u sektoru za vanredne situacije angažovana je sva raspoloživa mehanizacija. Kako je živeti ovde pored Cerskog obodnog kanala? Koji put se ovo dešava? 18. Verujte. Znači, 18. I nikad ništa nismo naplatili i nismo se žalili. Aktuelna vlast je... Jesu li došli nadležne službe jutros da priteknu pomoć? Jesu, jesu, jesu. Moram da kažem da jesu. Međutim, voda je ipak ušla i u kuće. Ovde, aj snimaj. Znači, ovde je sve ušla voda. Sve je ušla bila... Pa to te 30 santima, druže. Tap, tap, gledaj. Hajde ovamo. Sve, tamo isto, ovamo isto, ne. Što sam ja bio spreman, ako krene, da skidam. U Loznici su zbog bujičnih voda tokom noći i dana bila poplavljena domaćinstva, a voda je ušla i u opštu bolnicu, gde je pričinjena ogromna materijalna šteta. Onda je unutra potopilo kotao električni. I znači tamo sve vidim peškiri da se kupi voda po uključene pumpe, tamo se sve kupi voda od ovog celog... Pa dobro, sad ne, zato što je ovo, evo dokle bila voda, evo vidite. Evo ovde da je ušla voda, ulazi u kuću. Znači falilo je 2 cm. Evo pogledaj. Ima li gde sad ova voda da ode? Nema nigde, samo kada taj kanal odvlači, ali on toliko sporo sad odvlači, pošto je zatrpan. Toliko sporo, ja sam išao tamo i ulazi čak voda ova, sad u školsko dvorište. I školsko dvorište je potopljeno. Zbog toga. Zbog obilnih padavina, jutros u 10 časova u opštini Požega uvedena je vanredna situacija. Usled velikih padavina nastale su jake bujice koje su jednostavno nosile sve pred sobom. Celokupna naša mehanizacija je na terenu, naše ljudstvo. Činimo sve što je moguće da u što kraćem vremenskom intervalu rešimo zaista kritične situacije. U selu Glumač evakuisane su 2 žene, u čije kuće je ušla voda, a saobraćaj na pruzi Beograd-Bar bio je u prekidu zbog velike količine vode na pruzi. Sinoć, posle obilnih kiša, došlo do poplave ovoga dela zato što je zapušio most koji prolazi ispod pruge, koji nije čišćen godinama, koje smo mi nekad davno i sad u skorije vreme upozoravali da se to očisti. Ispod pruge je poplavljeno igralište i poplavljeno oko 20 hektara oranica, žitarica, koje više nisu ni za šta, kaže, ni za upotrebu, i za ovu godinu je sa tim završeno. Lucerke, detelne, to je sve nanijelo, kao što vidite, mulj, kese, flaše, svašta nešto. Vanredna situacija uvedena je i u opštini Vladimirci, a dramatično je bilo tokom prethodne noći i u Krupnju. Prema najavama Republičkog hidrometeorološkog zavoda slede nove padavine. Đorđe Mijailović, Televizija Nova. U Ministarstvu unutrašnjih poslova, izvinjavam se, sprema se smena 4. odeljenja za drogu i inspektora Slobodana Milenkovića, koji je otkrio aferu Jovanjica. To tvrde njegovi advokati. Prema saznanjima Lista danas, izgovor za smenu je pronađen u izradi nove sistematizacije. Dok narod protestuje protiv nasilja na ulicama i trgovima prestonice, vidno je odsustvo policije u uniformi, kako one saobraćajne, tako i one koja čuva red i mir. Ipak da policija predano radi, bar ona u kancelarijama, ukazuje navodna priprema smene Slobodana Milenkovića, inspektora koji je otkrio jednu od najvećih plantaža marihuane u Evropi, Jovanjicu. Mi u sindikatu, ja lično se... Čudimo kako on uspe ovoliko vremena i da ostane na tom mestu, s obzirom da je takvu aferu otkrio koju ne pamti Srbija što se tiče narkotika, a po mnogim informacijama ni u Evropi nije postojala takva imanja da se proizvodila. Očigledno da je on udario tamo gde nekoga je najviše zabolelo i svo vreme sami ste svedoci da se ne vodi hajka protiv onih koji su
očigledno u kriminalu i proizvodili drogu, već se vodi hajka protiv njega. Ne bi bilo prvi put da se neka druga dešavanja koja su aktuelna iskoriste da se nešto u pozadini uradi. To je nešto što ova vlast već radila više puta. Od kada je pala ta Jovanjica, od kada je Milenković sa svojom ekipom ljudi uhapsio tu grupu, videli smo da se praktično cijela država okomila na njega. Tako da negde se već dugo očekuje obračun sa njim, koji je počeo da se dešava čak i uz pomoć tužilaštva, a i u samoj policiji. Vojinović kaže da je indikativno i to da je na mesto ministra policije doveden bivši direktor Bezbednosno-informativne agencije, jer se tamo pokazao kao kadar vlasti koji je dobro sprovodio sveopštu kontrolu ispada koji SNS ne želi da se dogode. Verujem da je Gašić tu i doveden sa ciljem da više ne bude Milenković u buduće, odnosno da više ne bude oni koji će izvan kontrole vlasti uhapsiti neku ekipu koja je u ovom slučaju Jovanjica. Ja mislim, jedna od grupa koja je uhapšena, koja je jedina, ja mislim, onako suštinski, iskonski pokazuje upletenost cele države u taj ceo slučaj i to vidimo tako što neki od predstavnika državnih bezbednosnih službi sede na optuženičkoj klupi. Hoće li Mali Senta, čovek koji je otkrio Jovanjicu, i dalje sedeti na mestu načelnika 4. odeljenja za drogu, prema tvrdnji Vidojevića, zavisiće od nove sistematizacije, koja je izgovor za smenu inspektora Milenkovića. Predlog sistematizacije radnih mesta po prirodi nosi oznaku poverljivosti. I oni na najlakši mogući način blokiraju zakon, jer time što stave neki akt pod oznaku tajnosti, odnosno strogo poverljivo, time sprečavaju da neko putem zakonske procedure i obaveštavanjem javnosti spreči tu svoju smenu, tako da bi konačno mu se osvetili za ono što je uradio. Takođe, više tužilaštvo u Beogradu zatražilo je od policije da utvrdi da li je Milenkovićev šef operative za borbu protiv droge, Dušan Mitić, pre 8 meseci u toku radnog vremena službenim kolima vozio od centra grada do centralnog zatvora majku jednog od inspektora 4. odeljenja koji je bio pritvoren i time zloupotrebio položaj. Đuro Svilar, Televizija Nova. Bivša državna sekretarka u MUP-u Dijana Hrkalović koristila je telefon sa Sky aplikacijom skrivajući se iza nadimaka Arona, Vila, Nike i Rina. To prenosi danas portal Klik. Na listi korisnika ovog programa, koju je inače sastavilo tužilaštvo za organizovani kriminal, a do koje je došao Klik, Hrkalović je među 77 osoba za koje se sumnja da su bili deo kriminalne grupe koja je izvršila 4 ubistva. To se navodi u dokumentu tužilaštva koji je nastao tokom istrage takozvanog Vračarskog klana. Ona, međutim, do danas nije optužena za zločine koji su navedeni u tom dokumentu, niti za saradnju sa kriminalcima. Tužilaštvo je prošle godine od francuskih vlasti tražilo Sky poruke, osim za Hrkalovićevu, i za preko 100 drugih ljudi, uključujući 2 neimenovana čoveka iz policije i BIA, koji su ključni za razumevanje sprege kriminala i vlasti, piše Klik.